Dobar dan, dobrodošli u Natkinu kuhinju. Danas spremamo slani kolač od krompira. Odlična ideja za doručak, večeru, dodatak uz neko meze, jako dobro predjelo. Sastojci su sledeći: 150 g kukuruznog brašna, 50 g svežeg sitnog sira, 150 g belog brašna, 1 prašak za pecivo, jedna veća šargarepa rendana, sveža, 100 ml ulja, 100 ml mleka, 100 ml jogurta, 2 jajeta, kašičica soli i 200 g rendanog krompira sirovog. Prvo ćemo združiti suve sastojke, kukuruzno brašno, zatim obično bijelo brašno. Sve se radi isključivo žicom za mešanje, znači ne koristimo uopšte mikser. Zatim, rekli smo, kašičica soli, može slobodno jedna jača, i prašak za pecivo. To idemo što se tiče suvih sastojaka, a sada ćemo da pređemo na sastojke koje su sa tečnošću. Znači, ovo malo promešamo, da se izmeša žuto i bijelo brašno ili kukuruzno i pšenično. A ovdje u posudu idemo ovako. Prvo ćemo jogurt, zatim mleko, ulje. Odličan je kolač, kao što smo rekli, slani. Deca vole, što je najvažnije. Znači, sad lepo sjedinimo sve, dodamo šargarepu i krompir. Ja sam prethodno, to je jedna napomena za one koji možda ne znaju, pošto krompir pusti tečnost, mi smo ga narendali malo pre, usolili i pošto ima dosta, mi ga ovako rukom stegnemo i izbacimo svu tečnost koja je višak. Znači, prethodno se krompir nekih 10 minuta usoli da pusti. Tako. Prosto da se ocedi od viška vode. Tako. Sad ovako. Uzet ćemo žicu i lagano ovo izmešati. Sastojke koji su, da kažem, mokri. Sad ovako, ovoj smesi polako treba dodavati postepeno brašno i mešati žicom sve do onog momenta dok masa ne bude ujednačena i da ne bude uopšte grudice. Kada smo promešali, ostaje nam samo da dodamo sitan sir i opet dobro promešamo da se ujednači. Sada stavljamo u hleb. Masa treba da bude lepo čvrsta. Vidjet ćete, nije tečna, toliko. I ovo ćemo sad lepo da izravnamo i pripremamo kolač, pečemo ga odnosno na 180 stepeni 45 minuta. Slani kolač je pečen, izgleda ovako. Od gore za dekoraciju smo posuli suvi peršun. Uživajte u receptu, prijatno, doviđenja, Natkina kuhinja.